Možda nas i mrzi, možda smo i umorni. E, evo rešenja iz kompanije Agroživ, koji kažu najbolje za porodicu. Dakle, jedino u Srbiji, jedino u regionu, gotova pileća jela, pa sad tu imate pileći paprikaš, zatim grašak sa pilećim mesom, pileće ćufte u paradajz sosu i tako dalje, i tako dalje. Dobro će nam doći, dakle, Agroživ najbolje za porodicu. Mi nastavljamo dalje. Kuhinjica vam predstavlja novo izdanje iz naše kuhinje, knjiga Sitni kolači. Uz pregršt najboljih recepata donosimo vam i savete kako da vaši kolači izgledaju kao iz najboljih poslastičarnica sveta. Mala, ljubomorno čuvana tajna, od sada dostupna svim sladokuscima. Knjiga Sitni kolači u svim dobro snabdevenim knjižarama. Stigli smo i do spomenara, te stoga hajde odmah da vidimo šta će to naši gosti nama da ostave u amanet, šta će to nacrtati ili napisati. Danka. Videli ste šta su naši gosti u većini slučajeva, da kažem, napisali. Jedino je Nikola nacrtao, a dobro i napisao si. Ali, u stvari, ajde da krenemo prvo od Tamare. Tamara, pa od vas sve. vidiš. Nalazim se na terenu Tamara, da je ovde više narodnosti. Pročitaj nam šta si napisala. Evo, ja sam napisala, neka mi svaki dan ovako veseo i nasmejan, pun pesme i dobrog raspoloženja i ovako lepih žena, znači pošto smo se smejali dosta u emisiji, znači svaki dan ovako da bude lep i nasmejan i bilo je to, lepe žene su tu i da vam, ja malo slabije vidim, izvinjavam se, i da vas greje ljubav jer ne valja da je hladno, eto. Hvala puno Tamara, hvala puno. Ti si dodao šta, Nikola? Ja sam pisao, neka Milan objasni. Srce u srcu, Zrenjanin i Kartel, ili Zrenjanin i KTV. Kartel i KTV. KTV i Kartel,
ili srce u srcu, karteli kate. Srce u srcu, da. Odlično. Hvala vam puno. Dakle, ovo je bila grupa 023 kartel. Danka, što ste vi napisali? Neka KTV, znači neka televizijom, neka televizija odjekuje s pesmom i odjekom Danka. Zašto odjekom? Zato što se moj novi album naziva Odjek i to je znači njegov naslov i očekujem da se na ovoj televiziji, da vam budem čest gost i da naravno ovom televizijom odjekuje moja pesma. To sam definitivno siguran. Danka, hvala vam puno. Hvala vam. Datekanda, vi ste napisali šta? Gospodine Bojane, ja sam napisao srpski narode, deca ti se rađala, volite se ljudi i budimo ljudi, od srca Batakanda. Napisao sam latinicom zato što se nalazim na terenu ovo je Vojvodina, je li tako? Pa, pošto sam kosmopolita, teo sam da na neki način pokažem svoju širinu i kulturu. A ja sam isključivo taj koji se bavi ćirilicom i teo sam da ispoštujem sve žitelje ovih ljudi koji žive na terenu ove divne Vojvodine. Hvala vam puno. Hvala vam. Mi smo stigli do samog kraja još jednog izdanja emisije Talk Show. Dragim damama, dar cvećare Evergreen. Hvala. I naravno cvećara Evergreen zadužena i za ove predivne ikebane koje se nalaze na našim stolovima. Šta još da vam kažem, za moj izgled pobrinuli se Mona, koja se nalazi u Zrenjaninu u ulici Kralja Aleksandra I. Karađorđevića, broj 30. U svim ostalim gradovima, naravno, potražite Monu, kako u Beogradu, Novom Sadu, Kragujevcu, Nišu i tako dalje i tako dalje. Frizerski salon Beba. I za sam kraj, pre svega, gosti, hvala vam puno. Nadam se da vam je bilo prijatno. Izuzetno. Hvala vam. Hvala vam. Kartelovci. Što ste nas pozvali. Hvala vam. I mi za sam kraj, naravno, slušamo bend Par Nepar. Uživamo još jednom. Doviđenja. Danas sve žene oko mene nosi me do danas do ludilo. Pa ipak na svakoje ja tražim opšiljenje i pucam to staklo sam sa sobom. Progoni me kao sena, čak i onda kad je nema. Ostala mi je u krvi, to pijanstvo jutarnje. Prijateljima se hvalim, kako njene slike palim. Svi oni me kući prate, da samo svirajte. Ono moju, noće s nimi su sve na broju. Ja samo tražim propa svoju. I onda ne mislim da nju. Bolje i pijam nego lu. Ne umem da ženu tu razumem, da molim, da guram, sve jedno je. Sve dajem, sve nudim, al vidim da je gud. Da zbog nje olubim, još gore je. Progoni me kao sena, čak i onda kad je nema. Ostala mi je u krvi, ko pijanstvo jutarnje. Prijateljima se hvalim, kako njene slike palim. Svi oni neku ću prate, ma samo svirajte. Ono moju, noće svi nisu sve na broju. Ja samo tražim proba svoju. I jedna ne mislim na nju. Ma samo dajte ono.
noće snimi su sve na broju. Ja samo tražim propast svoju i jedna ne mislim na nju. Bolje i pija nego lud. Bili smo godišnjica kubanske revolucije, družili se sa Che Guevarom i Fidel Castrom i čitavu tu revoluciju doživeli u najlepšim danima mladosti. Ne smeš da udariš dete, mislim. Ko će da mi zabrani? Ja ga rodila, ja ću da ga udarim. Ako, mislim, zaista je tako. Jer to je način, to je jedini način da ti malom detetu objasniš da nešto ne sme. A ne da ga ubijaš, naravno, od batina, nisam za to. Tamara, kako smo se ti pronašli? Putem društvene mreže Facebook. Pa pre je to bila muzika, naravno, stavim slušalice ili nešto slušam ili nešto sviram. Sad imam svoju porodicu i to je u stvari neki moj ventil izdobje. Dosta godina je prošlo lažnih obećanja. Evo, stojim pred tobom i prosipam ti priče. Ona ista osjećanja kao kad smo bili klinci, 95. Ali se to ostade na slici. Sećam se tog leta, prvi put sam te poljubio i u tebe zaljubio i glavu izgubio i bolje da sam se ubio kad si rekla da je kraj. Znaj, nestade se sjaj, shvatam nisam ja taj, nestade euforija i ljubavna čarolija. Nekad bilo si dva srca, strelac i vodolija. Sada pogledaj što je ostalo posle svega. Ja sam sa njom, a ti i dalje voliš njega. Zašto smo stali cele i sebe smo dali, očigledno nije dovoljno jer bolje nismo znali sada. Žalim zbog toga, ali morat ću dalje, zvini što ponekad ti SMS šaljem, to je jače od mene, samo želim da znam da li pomisliš na mene, da li hođem u san kao i ti meni. To su najlepše noći, ali san je kao sreća koja uvek mora proći i doći će bolji dani, svesta sam toga, ali uvek ćeš deo života moga. Ja od prošlosti ne bežim, nikad ležem, često setim se svih onih lepih trenutaka, onda nasmešim se